Mi imamo ozbiljan raspored jer naredne nedelje igramo u nedelju protiv Beka u Beogradu, pa u petak idemo ponovo u Surdulicu u ligaške utakmice. Utakmica u sredu posle ovakve nam je jako konkretno bitna za naš program jer ekipa Zdravlje je bolje od nas, rang je više, normalno morat će to da pokažu ovde na parketu, mi ćemo dati sve od sebe i onda dalje idemo na ova dva gostovanja gde nam pobeda puno toga donosi.